Denis Rodman je tad bio dosta vređen, pa je jednom prilikom otišao u Las Vegas avionom da se kocka, onda je rekao bolje da idem da igram Sony PlayStation ili da se kockam, a ne da me vređa momila ljudi u Juti. Jednostavno nije nikako odešao na... To i liči na njega i čuo sam neki podatak da sada da bi ušao u kuću slavnih, da, morao je da obeća da će se pristojno ponašati. To je baš i obećanje. Balba je načinio treću ličnu grešku, fauliran, da, bio udarac po glavi i imaće 2 slobodna bacanja. Paunić, publika bučno reaguje, barem ono što smo da sad čuli. Navikli su se oni ipak na domaćinski suđenje. Dobro, ovo je tek prvi, rekao bih, prva od 2 runde, ako možemo tako da kažemo. Savanović, to je Paunić je utišao publiku u ovoj situaciji, 4 poena za njega. Razlika maltene je, čini mi se, otišla na najveću do sada, tako? Da. 25. Turci neće ni završiti. Neće pokušavati. Da. Ostaje 83-58. Da spomene kako su nekad u Sacramento Kingsinga Diovac i Stojaković ga primili i prihvatili i pomogli mu da tamo, zahvaljujući i njima, napravi jednu zavidnu NBA karijeru. Evo naših košarkaša, rekao sam, Rašić i Marjanović nisu igrali na ovoj utakmici poslednjoj. Naši dobijaju medalje, još imamo 2 minuta u programu, toliko imamo vremena, nadam se da ćemo vidjeti da će uspeti i Nemačka da dobije medalju, da ipak to do kraja ispratimo sve. Stefan Marković sazreo poprilično, rekli smo u odnosu na prošlu godinu, da još jedna godina u pečalbi mu je donela dobro. Mačvan nije ulazio u igru na ovoj. To je verovatno sistem taj rotacije i to je onaj problem o kojem sam pričao juče, da je na raspolaganju samo time što je Novica Veličković poređen, selektor Ivković ima samo 2 četvorke i praktično je prinuđeni